Ispričali smo se. Ne. Nećemo te tužne, slaki. Nisi, ti si vesela. Ne. A mislim, dok sam s drvcetom pričala, nisam njera izmjela boji. Znaš šta ima? Ovdje me bole krst, ali kad hodam, kao da mi je napet stomak. A dobit ćeš. 100%. Ali se jako loše osjećam. Inako, baš loše. Mislim, neko, ne psihički, ne. Da li neko ima brufen da ti danas? Ja nije, imam samo kafetin. Tamo sam se bila utoplila. I opet sam izletela. I ovaj drvce me zvala. Šta kažeš? Ne znam da ti pričam. Ali ne znam da se priča. Ne znam ja kako je. Ne. Pa nešto lepo. Lepo. Ispričali smo se. A? Strapu. Mene je to tako lepo. Ko nekoj bajici. Ajmo da popušu. Ajde. Paći ću se, evo, jednom udarac. Samo da stavim. Hladno napolje. Jeste, ja sam se smrzla kod drvceta. Ja sam opravila i kosa. Ti si totalno drugačija nego što si ostala. A da, vidjet će nam. Bolje ti je da opraš sad dok ti radi sam se. Ti si totalno drugačija. Ti ne bijaš momka. Ne možeš. Ne, ne možeš. I ne ideš ova govna napolje. Ali da to nije šta si tiho. Ne. E, vi zve kontra labilo vas. Ti se vidio sa ovu. Ova se sve ne smije, ako gledi šakuti na smese, da se treba bi počeo pro ništa, vidimo se sljedeće nedelje kada je skatite da, ako bi se živio. Majko, pa nisu pomislili. Kad su mi neki počeci, slušaj. Sve opet ne znam slušaj, piše. Pa Soraja ipak se, znači, lovila lutkicu. Ja pitam ti, kažeš nisi. Kako ti se šlo da lovila? Pa tražila. Kad smo stavili sedu ovde, da, tražili smo... Pa to sam ti pitala, pa si rekla da nisi. Dobro, nego čisto da rešimo dilemu. Da, budu lutkice. To je zvezda na boli stavljena. A, dobra ti fora. Pa kažem, super ti fora. Ja, hvala me na sam način iskreno. Baš je ovaj ekstra fora. Da. Nikad u životu. Ovo ti je, verujem, prvi put da su udjela muškarca u realitiju. Kad si se vidjela? Samo u realitiju, znači ne. U životu ti je prvi put, znači da si tukla muškarca. Nakon je po svim kuću zanosili zbog toga ovdje. I onda se napravili. Ja nju, vidi. Ti slušaš Polčicu? Ona je hit. Kaže, napolju postoji mogućnost da bi ostali zbog toga, ovdje ne.